Ranog majskog jutra 2007. godine u manastir Gradac kreće standardna ekipa emisije Duhovnici, opremljena dobrom energijom i pričama prijatelja i poznanika koji su već bili u manastiru Gradac i doživjeli nezaboravne trenutke. Oni nam govore da nijedan manastir u Srbiji nema toliko fakultetskih diploma kao Gradac, da je visoka stručna sprema tamo verovatno najniži stepen obrazovanja, da je većina monahinja iz emancipovanih beogradskih porodica i da su se za monaški život opredelile birajući između manastira i izglednih karijera u umetnosti, elektronici ili medicini. Do manastira Gradac se putuje 4 sata dolinom Ibra. Prolazi se i kroz čuvenu dolinu Jorgovana koja je zasadio kralj Uroš, čekajući da mu baš tim putem stigne njegova princeza Jelena Anžujska. Kraljica Jelena danas je Sveta Jelena. Jorgovana više nema, ili ih mi nismo mogli da pronađemo, ali tu je još njena zadužbina manastir Gradac, pred čiju kapiju konačno stižemo. U manastirskoj porti nas dočekuju duhovnik Vitalij i igumanija Jefimija, nekoliko sestara i manastirskih radnika. Vlada srdačna i opuštena atmosfera. Sa monahinjama veoma lako komuniciramo i impresionirani smo njihovom vedrinom i jednostavnošću. Primećujemo da je ovde beogradski naglasak i beogradski humor službeni jezik i da smo okruženi mnoštvom elegantnih detalja i sitnica kojima diskretno zrači sve u manastiru. Stil i elegancija karakterišu i igumaniju Mati Jefimiju, koja je rođena i odrasla na Beogradskom Senjaku, magistrirala slikarstvo na Beogradskoj likovnoj akademiji i izvesno vreme kao slikar boravila u Parizu ili, kako sama, ne pridajući tome poseban značaj, dodaje, išla da osvaja svet. Kaže nam da ima 42 godine, da je u manastiru 10 godina, a sve o čemu govori obavezno začini šarmantnim pošalicama. Kad sam došla u Gradac, duhovnik nam je bio pokojni otac Julijan i bila je tu samo jedna monahinja stara koja je to meni bila tu kao drugarica. Tako da sam ja polako kao iskušenica ujedno ulazila u taj posao domaćice. Ne mogu da kažem igumanije, ali znači da se brinem o kući. I mislim da mi je Bog dao jedan period, one što se zove prvi mačići se bacaju u vodu. Da dosta godina su nam dolazile neke devojke koje neće ostati u manastiru, a sa kojima sam ja samo sticala iskustvo. Prosto kako se komunicira, kako se ostvaruje dobar odnos sa ljudima. Pa to sam mogla da učim i od oca Julijana i od te pokojne mati Ane, jer oni su opet jako umeli lepo da pokažu ljubav, ovo gostoljublje, ljubav prema svakome ko dođe. Što ja, kad sam zamišljala monaški život, mislila sam da kao monahinja treba da se zatvorim i da ćutim i da tako. Tako da je jedan dug period bio učenja, a onda polako mislim da sam nekako spontano postala igumanija da nisam ni primetila. A kako sam postala, jednog dana sam samo postala igumanija tako što je vladika Atanasije došao i dao mi je taj igumanski čin, dao mi je krst i to je zaboravio na liturgiji, pa posle liturgije sa zakašnjenjem. Ja sam mislila da sam kažnjena nešto jer je on me zvao. Kako je već onako galamđija, ajde igumanija, gde igumanija, dođi vam, ajde metaniši. I ja sam znala sam nešto da sam i bila iskrivila i rekao dobro. I onda on mi stavio krst i kaže ajde celivajte, čestitajte igumanije. I eto tako sam zvanično postala igumanija. Kažem, sve to već nekako ranije krenulo spontano. Просто
svoje bližnje stvarno, delatno, postupcima i neodlatno. Ljudi je veselite sja, svjeti sja, svjeti sja, novi Jerusalime, slava Boga spodnja na tebje posija, likuj minje i veseli sja Sione, tiže čista je Je li teško biti igumanija? Mislim, monaški život je uopšte istovremeno i težak i lak. Ako se čovjek Bogu prepusti, lako je, ali je stalno i teško. Ne mogu da kažem da koja strana preteže. Ali svakako, radost je stalno prisutna. Znači, kad je najteža, opet ne bi se ni za što na svetu menjala za neki drugi život. I velika je uteha tu što smo svi na okupu, što su tu, eto, toliko se stara, što nam je i duhovnik tu. I onda i kad je teško, mi se skupimo pa se ispričamo, nešto se nasmejemo i prođe muka. Ali neću da kažem, nije lako sebe ispravljati. A još je teže kad te neko drugi ispravi. Treba to progutati knedlo i oćutati i tako. A kako kad naiđu ti trenuci kad nije lako, to možda bude interesantno i nama kao pouka. Znate šta, ja sam polako nekako još dok nisam došla u manastir počela da hvatam sebe kako ja sebe malo volim da lažem i da opravdam. I obično u nekim konfliktnim situacijama mi nalazimo za sebe izgovor. I mislim da je u tom trenutku najvažnije sesti sa sobom lepo, popričati i priznati sebi svoju grešku, svoju slabost, s čime si doprinao da se desi sad nezgoda koja se desi. A drugo, ako je nešto što ne zavisi od nas, nešto što dolazi sa strane, onda moramo da prihvatimo kao dopuštenje Božje ili blagoslov Božje. Otkud znam zašto je to, ali verujem da će mi biti na korist ako umem da primim kako treba, sa smirenjem. I onda sve to teče nekako lepo. Mislim, može čovjek da se pusti nizvodno i da ide lako, a može uzvodno da stalno tera neku kontru i onda mu je sve teško. Stvarno, mislim, neki recept ima, ali ne bi mogla baš da ga napišem. To je prosto jedna mudrost življenja u manastiru i to se polako prenosi, starije sestre na mlađe prenose, kako da nauče da izbegnu svaku moguću konfliktnu situaciju, da ne prave probleme, da ne paniče, da ima mnogo bezazlenih stvari od kojih nekad napravimo tragediju, pa suze se liju. I tako. Sad skoro smo imali prošle subote neke goste, da kažem uvažene, pa je tu ispala neka zbrka oko sađenja jorgovana po gospođa koja je organizovala sađenje jorgovana. Posle je krenuo, sve je to krenulo nekako mimo plana i ona se rasplakala. I sad se našlo tu njih nekoliko da pokušaju da utiču, da mi utičemo na prinčeve, da oni krenu da sade organe. Ja kažem, znate šta, kod nas suze u manastiru su toliko običajna stvar, jer kogod zacrta nešto da hoće da sprovede, taj mora da plače. Jer sve ono što hoćemo po svojoj volji, pošto poto da sprovedemo, onda ne može i onda tu slede suze. Znači, čovjek mora da se prepusti Bogu ako nešto ne može sad. Slava Bogu, bit će kasnije. Ili neće biti. Opet slava Bogu i tako. Thank you.
mislim kao da je humor lek. Znate šta? Vrlo često se neko našali ovdje. Jeste. Prvo, ja mislim da sam od uvek vola da se šalim, a da mi je Bog poslao takve sestre. A onda i duhovnik, naš otac Vitalije, kog ja prvo nisam želela ni da upoznam, jer mi je izgledao kao strašno ozbiljan monah. I s takvima nisam htjela da imam posla. I onda slučajno smo u nekom razgovoru, sam ja vidjela da je on meni tako zgodno doskočio, a ispričat ću i šta. Onda kad sam vidjela da on ima u sebi toliko humora, inače ja sam mislila da inženjeri, elektroinženjeri, da je to neki svet sa kojim ja nemam dodirnih tačaka. E, ali kad sam vidjela da on ume tako zgodno da se šali, onda smo mi počeli malo da pričamo i o ozbiljnijim stvarima. I nekako je on dospio ovdje i uklopili smo se, sve se ublažava šalom. A to ću vam reći, on je u Studenici, mislim, napravio neku mašinu za topljenje voska od zamrzivača, nekog starog. Mm-hmm. I ja sam htjela malo njega da provociram, pošto je on tako ozbiljan monah, pa sam ga pitala, jel istina hoće da ti pretvaraš zamrzivače u razne druge mašine. I on kaže istine. A ja kažem, mi nemamo kola, imamo dva zamrzivača, pa da bi mogao jedan da nam pretvoriš u kola. A on kaže, šta će tebi kola, imaš ti metlu. I tako, tako sam vidjela da ipak imam, znači našla sam srodnu dušu. Nije se ništa zbunio. I kažem, eto, zaista taj humor je kod nas vrlo važan i time se branimo od lošeg raspoloženja koje jako puno napadamo na ih. I kroz šalu i opominjemo jedni druge. Znate, mnogo je lakše sestri nešto u šali. Ja prođem, lupim čvrgu i tako u šali i kažem ono što stvarno jeste možda loše, ali ona to lakše primi nego da je grd. Duhovnik manastira Gradac je otac Vitalije. On je diplomirao elektrotehnički fakultet i, kako smo već čuli od igumanije, multitalentovan je. Između ostalog, bavi se i digitalnom TV montažom. Trenutno montiramo emisiju koja je posvećena ovoj svečanosti koja se približava Dani kraljice Jelene. Emisija je zamišljena kao jedan razgovor ovako sa mladima iz Raške po pitanju nekih onih večnih dilema, večnih pitanja smisla života, života i smrti, prijateljstva, ljubavi i tako. Ovih dana je snimljen taj materijal, pa sad završavamo montažu i ako Bog da u nedjelju to treba da bude projektovano ovdje u Porti za one koji dođu, a za one koji ne budu mogli da to vide uživo, to jest tu projekciju da pustimo na lokalnoj televiziji neki dan kasnije. Da. Vi ovdje imate u manastiru dosta računara, vi ste pretpostavljam zaduženi za njihovo funkcionisanje, povezivanje u sistemi i slično. Pa eto, ima nekoliko računara povezanih. Da. Kako se ono zove u preduzećima? Sistem administrator za, tako nešto. Za kompjutere. Da. Pa eto, moglo bi da se kaže da sam ovdje u grad sistem administrator. Premda, eto, ne radim to baš redovno, pa onda samo kad se pojave neki problemi. Inače, trebalo bi možda malo češće da se to redovnije održava, tako, računari. Ako se ne čiste kao i sve drugo, ono, brzo se nakupi raznog otpada koji posle zaguši ceo sistem. Da li smijem da kažem da je ovo manastir za intelektualce, ali vrlo mnogo monaha i vaš duhovnik su
završili fakultete, magistrirali. Ja mislim da je, opet, to nije bila naša namera. Mi smo tome težili, tako je Bog ustrojio. Prva monahinja koju sam ovde zatekla bila je nepismena i s njom je bilo meni jako zanimljivo i divno smo provale, znači, 3 godine otprilike da smo nas dve same bile. I meni je za mene nešto bilo sasvim novo u životu da saznam da ima neko ko ne veruje da je zemlja okrugla, recimo. Ili ko nema predstavu o tome šta su vekovi. Da ona kaže, ma ne znam ni ja koliko imam vekova, otko znam koliko ima crkva. I tako, puno sam čula od nje duhovitih stvari, iako, ma to bi se moglo pričati danima. I, znači, jako sam lepu zajednicu imala sa njom koja je nepismena i onda još neke su sestre dolazile starije koje su tako polupismene, znači to što zna da čita nije još uvek. A onda je Bog počeo da dovodi ove sestre koje su završile i to dosta njih što su likovno primenjene u akademiju, tako s kojima se ja baš dobro razumijem, ali nije to nama najvažnije. Da. Sad, u stvari, čak u jednom trenutku mi je bilo malo i žao sad skoro kad sam shvatila da jedna devojka se kolebala da li da dođe kod nas, jer je imala utisak da nije na dovoljno visokom nivou intelektualno da bi kod nas živa. E, to mi je baš bilo žao i hvala Bogu, ipak je došla i lepo se snašla. Ja ne znam, u stvari, znate, za nas je normalno bilo, u mojoj okolini svi su završavali školu osnovnu, srednju, upisivali fakultet i to je bilo tako normalno. Drugačije, ja nisam ni smela da pomislim. To bi roditelji nisu mogli da zamisle. Da. Ali mislim da je i potrebno da u ovo vreme postoji manastir gde mogu da ljudi koji su ne završili škole, nego proveli taj period života u urbanoj sredini i prošli ono što sam ja prošla i te druge sestre što su ovde, da mogu da nađu pribežište. Ne moraju da ostanu, ali da mogu da nađu one koji će ih razumeti, kojima će moći otvoreno sve da kažu to i to i to, sve to smo radili i eto sad naučite nas kako da se iz toga izbavi. Ja sam završila slikarstvo pa se bavim ikonopisom kao nekim osnovnim poslušanjem ovde, tako da su vas vjerojatno prvo upoznali sa tom stranom nekih mojih ovde poslova ili dela koje sam uradila. Ali evo, recimo, sad se trenutno bavimo i režiranjem, montiranjem, pravljanjem emisija za televiziju lokalnu. U stvari, za neke naše potrebe, sad ove manifestacije, Dani Kraljice, gde ćemo prikazati na video BIM-u. Pokušamo u stvari da to bude malo ambijentalnije postavka, da ne bude sad samo ekran, nego da se uključe ovako čitav prostor i publika i tako. A ovde, koliko sam video, vi ste novinar u danas bili na zadatku. Pa dobro, ja sam u stvari više kao kamerman, samo sam ušla u te kafiće u Raški da snimim. Sad nisam nikoga nešto pitala. U ovoj situaciji ja sam bila baš samo kamerman i možda sad, da kažem, režija, a ova sestra, jedna druga, se bavila ispitivanjem, razgovorom, tom vašim poslom. Kakva su vam iskustva sa terena i posle rada televizijskog? Meni je jako zanimljivo da to radimo. Mislim, nama izlaze u susret, mada se ja uvek pitam da li je njima neugodno kako to sad mi iz manastira da postavimo mediji. Mi smo ti koji posmatraju, koji pitaju, koji pa neki put mislim možda je neprijatno. I sad kad sam ulazila u kafiće, ipak vidim da me gledaju, čak možda je bilo nekih i malo agresivnijih pokreta ili pogleda, ali ništa, mislim, ja se ipak pravim kao da je to sasvim normalno, da i mi možemo biti televizija. Znate šta, ja mislim da je čovek sazdan da bude kreativan. Jer mi smo u stvari sazdani po obrazu Božijem, a on je kreator najveći. I kad pogledate sve što je Bog stvorio, sve je toliko kreativno.
I mislim da mi na osnovu toga što gledamo i mi od Boga i učimo šta je lepo. Kad pogledate bilo koju životinjicu, bubicu, mačku, bilo šta, vidite da je to Bog stvorio s ljubavlju za čoveka. Znači, nije to samo osjećaj za lepo, nego upravo s ljubavlju, kao kad nekome hoćemo da obradujemo. Ne znam, dete hoće za 8. mart mami nešto da pokloni, pa pravi, pa kad vidite da od sveg srca napravi nešto lepo, ja to vidim u prirodi koliko je Bog sve što je stvorio napravio nama na dar s puno ljubavi. I onda mislim da je normalno da svaki čovjek, ne samo umetnik, ima u sebi tu crtu kreativnosti. Znači, jedna žena koja voli svoju muža, svoju porodicu, ona će s ljubavlju kreativno skuvati ručak, kreativno urediti kuću, kreativno gajiti cveće ili, ne znam, kupovati garderobu deci, ili će se snalaziti ako nema para da deci osmisli život. Tako da mislim da ta kreativnost nije vezana samo za umetnike, a mislim da smo mi umetnici, ja mislim da sam se opredelila za umetnost zato što mi je to izgledalo kao oblast u kojoj ću najpre naći odgovore na pitanja koja sam imala u tim godinama, negde srednje škole. Znači, pitanja, večita pitanja u smislu života, besmrtnost i tako. Umetnost mi nije dala te odgovore do kraja, ali me dovela tu gde je počeo taj, u stvari, istinski život za mene. A naravno, mi ono što smo učili da radimo, mi to sad ipak koristimo u manastiru, primenjujemo. Tako da sestre mnogo toga urade sad u manastiru same, što bi inače morali možda da tražimo od nekog, da nam dizajnira prospekt, da nam dizajnira, ne znam, eto, pravili smo reklamu za kviz, to možemo sami da uradimo i neke emisije. Tako, puno toga ima što se radi i u čemu svi utestuju. Čak i montira otac Vitalij, zašto je potrebno dosta znanja. Eto, otac Vitalij, ne znam kojim čudom savladao i tu montažu. I znate, kad smo poslali emisiju u našu ovde televiziju Raška, oni su pitali, pa ko vam je to radio, ko je to, gde ste radili? A ovaj naš majstor što je odno, on kaže, pa BBC. BBC? Da. A mi smo stvarno, eto, samo ovako iz velike želje da napravimo neki emisiju, jer smo malo hteli da promovišemo veronauku. Eto, tako teško nam svima pada što jako mali odziv za veronauku. Mi smo tu već godinama, imamo utisak da se trudimo nešto, ali po dvoje, troje dece dođe na veronauku. E sad što je interesantno, više ih dođe ovde u manastir da se druže sa sestrom koja drži veronauku i koja je inače učiteljica, to jest završila učiteljski fakultet. Znači, više njih dođe ovde, pa s njom rade matematiku, engleski uče da rade na računaru i tako, a na veronauku baš i ne dolaze jer to je malo problematično. Jer ipak je to sredina mala i neko koji u selu glavni određuje kako će se deca opredeliti. Monahinje u Gracu, osim o svom, brinu još dva nenaseljena manastira. O Novoj Pavlici, koja je u dosta lošem stanju i gde se trenutno izvode obimni konzervatorski radovi. Nova Pavlica je sagrađena 1381. godine. Monahinje Graca brinu i o Staroj Pavlici, koja se nalazi na romantičnom brdašcetu ispod koga protiče reka i železnička pruga. Maglovitog jutra i naša ekipa prisustvovala je uzbudljivoj liturgiji u ovom dragocenom ostatku od crkve iz 12. veka. Provizorni stakleni zidovi štite freske od daljeg propadanja. Sredstva za spašavanje ovih manastira je teško sakupiti i igumanija Jefimija kaže da je svakodnevna potraga za novcem mnogo odvaja od slikanja. Svaka pomoć je dobro došla. Telefon manastira je 036 787 43. Koliko često odlazite u svoj rodni Beograd i kako vam Beograd izgleda kada odete sad odavde?
U početku kad sam iz manastira odlazila u Beograd, to mi je bio šok. Jedno vreme sam čak bila zaboravila da prelazim ulicu. Ali sad ne mogu da objasnim zašto. Nekako sam se kao prebacila na ovaj seoski život. Ali sad tako često odlazim da mi je nekako sve to realnost. I ovo ovde i tamo i gde god odemo. Često idemo gde nas ljudi zovu kad je potrebno, kad neko je ili tako bolestan pa hoće da razgovara, pa otac ispovedi, pričesti ljudi, tako da navikla sam sad i da izlazim često iz manastira, mada u početku mi to teško pada. Sad samo znam da se vratim umorna jer Beograd stvarno zamara. Zamara, ali neko je sad tu od vas koji je došao rekao da mu smeta buka. A mogu je reći da u manastiru isto nije tišina i kod nas je stalno buka, jer od ranog jutra sestre krenu da vode svoj život neki. Znači, uključuje se veš mašine, kuva se ručak, sve to zvecka, konak nije veliki, a dosta je akustičan, tako da se sve čuje. Onda one su mlade, one kad protrče kroz hodnik, ja vičem je li to krdo slonova prošlo. I ono što sam, za čim sam ja čeznula čitavog života dok nisam došla u manastir za tom tišinom, ja to ovdje nisam našla. Prvo mi je teško padalo i htjela sam i da se svađam, pa sam sprovodila neke mere. Uvodili smo razne mere, nema dovikivanja, pa nema ovog onog, ali sve to je nekako neodrživo. I shvatila sam da jedino, eto, u stvari ja te sestre volim i kad ih čujem da galame, meni je drago u stvari što ih čujem i što su one tu i što su pune života i što galame. Blagosloveno otninje i do vijeka budi imja Gospodnje. Blagosloveno otninje i do vijeka. Vrlo često vidim svađe neke na televiziji i ne mogu da verujem da ono što mi u svakodnevnom životu pazimo šta ćemo jedni drugima reći, da na televiziji možeš da vidiš da ljudi dozvole sebi reći neprilične i da se i vređaju i tako. A inače ima mnogo stvari koje mene frapiraju. Eto, to sam pominjala. Sad ja ne bih volao da osudim bilo koga, ali teško mi pada kad vidim koliko se značaja pride stvarima koje su po meni potpuno beznačajne, pogotovo u ovakvim vremenima u kojim živimo. Kad mi toliko jada imamo i toliko je potrebno nama, ne mogu da kažem molitve, zato što za molitvu se treba učiti, ali sa osjećanja, brige o drugim ljudima, recimo jedna opširna emisija bude posvećena nekoj modnoj reviji. A isto je interesantno kako svi deluju opušteno, raspoloženo, tako kao da je sve lako. A u stvari ja jako dobro znam, pošto sam u manastiru i ovdje ljudi dolaze sa svojim problemima i mukama i svi o tome govore. Ja garantujem da nema čoveka, nema porodice bez problema. Tako je danas ugrožena zajednica, tako je ugrožena porodica. Uopšte, svaka zajednica i drugarstvo, sve se je prevedeno na neku materijalnu osnovu. Ja znam koliko ljudi vapiju za ljubavlju, za istinskim prijateljstvom, za toplom reču, za onim što je pravo. I kad vidim da satima može na televiziji da se govori o nekim besmislicama, onda stvarno mislim da sam ja ne znam zalutala, prosto kao da sam na neku drugu planetu sratila. Blagoslovi duša moja Gospoda, blagosloven jesi Gospodi. Blagoslovi duše moja Gospoda, isjan utrenja ja moja, imja svjatoje jego. Blagoslovi duše moja Gospoda, i ne zabivaj se pozdajani jego. Malo čas kad smo razgovarali o vašem paunu, vi kažete da ga vi volite i to vam je dovoljno. Možda vas oni ne voli, to nije toliko važno.
ali ovaj, ljubav je zaista bitna ili važna. I kako se ljubav čuva u srcu, u jednom čoveku? Šta možemo o ljubavi da kažemo? Ona je očigledno suština ljudskog života. Pa mislim da ljubav... Ljubav se prvo gradi, prvo mora da se stekne. A mislim da se stiče... Znate kako? Nekoga zavolite, vrlo lako. Ali i kad se to desi, onda tek tu ljubav treba pretvoriti stvarno u istinsku ljubav i onda je čuvati. Jer to koga lako zavoliš, vrlo lako se posle i posvađaš i razočaraš i tako. I tu se, mislim, često brkaju stvari. Jedno je ljubav, a drugo je neka zanesenost, neko dopadanje na prvi pogled, neko te šarmira. A ovaj, istinska ljubav koju mi pokušamo da izgradimo u manastiru, to je nešto na čemu stvarno mora da se radi. I naš, da kažem, neprijatelj ljudskog roda, đavo, uporan je da pokvarite odnose. Ja gledam uvek da i sestru upozorim unapred šta će ih sve snaći. Ja uvek kažem, slušaj, kad se dve sestre ovako zbliže zavole, ja kažem, slušaj, sutra ćete se posvađati. Ja, mi nikad. Ma znam, neće biti prvi put ni poslednji. Uvek tako nam đavo neke male smicalice podmeće i tako lako mi se posvađamo i posumnjamo tog nekog koga smo, Bože moj, zavole. E, tu onda treba biti mudar pa praštati. A znate kako, osnova za sve to je smirenje. Sad kad kažem smirenje, mislim da je mali broj ljudi, samo oni koji su već, da kažem, upućeni u duhovni život, smirenje ne brkaju sa onim smirenim živcima. Jer ljudi kažu, jo, što je ovdje kod vas smir, ovdje vi smir, ovdje je divno da se smire živci. A to nema veze sa smirenim živcima, nego smiren je čovjek onaj koji stvarno može da otrpi uvredu i to, eto, sa ljubavlju. Ili ako je i bez ljubavi, ali makar da je otrpi, da ne reaguje. I to su sve stvari koje se malo i treniraju. Jer mi se ipak učimo. Puno puta pogrešimo, pa dođe do nekog incidenta, pa se onda ispravljamo. Ali ko hoće da se ispravi, može. I sljedeći put, kad dođe u sličnu situaciju, može da se seti, da kaže, evo, čekaj, neću sad opet da se prevarim. I onda ljudi tim zajedničkim životom prosto, mislim, ako se trude zajedno u molitvi, pa onda zajedno na poslušanju, jedni drugima pomažu, onda mislim da se tu stvara ta zaista prava ljubav, ta jaka veza, kakva isto verujem da se stvara u braku koji je blagosloven i kad ljudi, eto, pod rukovodstvom svog sveštenika ili duhovnika se uče da žive stvarno u zajednici gde neću ja biti na prvom mestu i u centru zbivanja, nego će onaj drugi biti. Znači, čak ako mi je teško, mogu, ako me boli nešto, mogu i to da prikrijem. Zašto mora onaj ko me voli da zna da mi je teško pa da mu bude teško? I tako, puno tu ima, puno ima sitnica kojima mi možemo pokazati ljubav ili po kojima možemo prepoznati da je neko još uvek u svom svetu egoizma i da treba da se tek počne da se leči. Judu zvanoga Varsava i silu, ljude istaknute među braćom, i napisaše rukama svojima ovo, apostoli, prezviteri i braća pozdravljaju braću iz Nežba Božeca, koje su Antiohiji i Siriji i Kiliki. Ko su prijatelji vašeg manastira i šta prijatelji manastira znače za manastir i za monahinje? E, to je, volim što me pitate, ja sam u manastiru otkrila da postoji jedan svet koji nisam uopšte poznavala dok sam živela u Beogradu, jer sam dok sam živela u svetu, družila sam se samo sa odabranim društvom. Znači, to je neki krug ljudi koje čovek odabere, ko mi nije simpatičan, ja se sklanjam. A u manastiru ne možeš da se skloniš, znači svako ko ti pokuca na vrata, primaš ga, hteo ne hteo, a onda normalno lakše je izabrati da ga primiš sa radošću nego da ga primiš sa gunđanjem. I nehotice, znači, upoznaješ se sa ljudima, a čim se upoznaš, već počinješ i da voliš ljude.
jer nekad neko nam bude i antipatičan na prvi pogled i toliko puta me je bilo sramota kad, jo, nekad mi je teško, nemam vremena, nije mi dobro, neću, neko me traži, a ja bi da izbegnem. A posle, kad ipak sebe nateram da dođem i da se s tim ljudima upoznam, onda mislim šta bi propustila da nisam se upoznao. Tako da sam ovde u manastiru upoznala ljude iz svih mogućih društvenih slojeva, znači to su i ovi naši radnici koje ste videli, koji su nam sad najbolji drugari, s kojima smo stvarno kao porodica, pa ono, tu dolaze i glumci, i pisci, i pesnici, i akademici, i političari, i šta god hoćete, jednostavno svi oni nama postanu prijatelji. Jer nekako Bog te prosto vodi ka tome da ljude zavoliš kad ih upoznaš, onda, a na ljubav se uzvraća ljubavlju i tako da se zbližavamo i to ostaju onda trajna prijateljstva. A to je važno, važno je da kažem da nije to samo što sad mi stičemo, imamo prijatelje, nego ti naši prijatelji ostaju nama naše društvo u večnosti. Znači, mi obogaćujemo svoje društvo, ne kažem eshatološko, naše društvo, što bi rekao naš narod, na onome svetu. Jer ne samo što se družimo i zavolimo, nego se onda i molimo jedni za druge. Pa ako se ne molim, ja pominje ih sveštenik na liturgiji, vadi čestice za svakoga ko ostavi ime i to je onda jedno veliko društvo. Tako da se raduje me i tome kad ćemo, znači, zajedno biti svi u tom nekom drugom životu koji nas čeka. Neću da kažem vremenu, pošto neće biti vremena. Tad biti vremena, da. Mati Teodora je rođena u Parizu, diplomirala je medicinu, potiče iz stare beogradske porodice, njen deda bio je dvorski lekar. U arhivu Hooverovog instituta na Stanford univerzitetu ona je sredila i objavila za ostavštinu svog strica Miladina Žujovića, koga su komunističke vlasti u odsustvu osudili na smrt jer je bio član vrhovnog štaba i vojni ataše u Egiptu jugoslovenske vojske u otadžbini pod komandom generala Mihajlovića. Posebno zanimljivo je što je ova emisija pravljena i emituje se tačno sa prostora gde mati Teodora provela detinjstvo. Na mesto gde je danas Beograđanka, pre rata bila je vila porodice Žujović. Otac i mati, monahinje Teodore, bili su takođe lekari i u ovoj svojoj kući priređivali su sredom i subotom večere i sedeljke za svoje prijatelje, viđene ličnosti tadašnjeg Beograda. Priređujući jednu drugu knjigu gde sam želela da budu biografije nekih članova porodice, videla sam da ne znam život svoga strica, jer je on praktično život proveo u emigraciji. 46. godine je osuđen na smrt na suđenju generalu Mihajloviću i tako se nije vratio u zemlju, u odsustvu je osuđen na smrt. Naravno, viđali smo se, ali to su bili uvek porodični susreti, kratki. I kad sam primetila 96. 7. godine da ne mogu da rekonstruišem njegovu biografiju, onda sam se odlučila da pregledam tu zaostavštinu, pokupim samo podatke o životu, ali sam videla da je ta zaostavština izuzetno dragocena za našu noviju istoriju. Mesec dana sam radila u tom arhivu i samo na brzinu je pregledala. Izvadila ono što mi se učinilo da je najzanimljivije. I eto, priredila je kako tako za štampu, jer ja nisam istoričar i onda sam, eto tako, koliko sam znala, to priredila. I upotpunila, jer u stvari to su njegovi dnevnici iz Prvog i Drugog svjetskog rata. A ima i knjiga eseja o ljudima i događajima, jer on je nameravao da nekad napiše svoje memoare i možda je dobro što nije stigao da ih napiše, jer su ovo dnevnici pisani u momentu događanja. Tako da nije to naknadno na osnovu saznanja, nego je baš dokument istorijski. Tako da ima i jedna knjiga eseji o ljudima i događajima, što je bio neki podsjetnik za te buduće memoare. A posebna je knjiga dokumenata, uglavnom su zbirke depeša. Većina nije objavljena
ovde, a ne znam ni u inostranstvu. I oni baš osvetljavaju na jedan čudesan način događaje koje on u svom dnevniku opisuje. A taj materijal je upotpunjen jednim albumom fotografija koje je moj otac snimio u toku Prvog svjetskog rata na Solunskom frontu. On je voleo fotografiju, potom je bio rentgenolog baš zbog fotografije da bi se time bavio, i to su vrlo zanimljivi snimci. Tako da, eto, to upotpunjava taj dnevnik iz Prvog svjetskog rata. Vi ste radili, znači, mjesec ili dva na Stanfordu? Ne, samo mjesec dana sam radila, ali sam radila uglavnom na zastavštini moga strica, i to mi je bilo kratko vreme, jer to je 7,5 velike kutija, ali sam stigla još da pogledam samo letimično zastavštinu Aleksandra Solženjicina, koja je predragocena, i ima zastavštine naših svih viđenijih ljudi. Među njima je najdragocenija, čini mi se, Konstantina Fotića, 56 kutija, potpuno nesređene građe, sadrži najkompletniju zbirku depeše iz Drugog svjetskog rata. I čini mi se da bez objavljivanja te građe neće moći da se napiše istorija Drugog svjetskog rata, jer je Fotić imao depeše preko svih kanala, ne samo, jel te, onaj engleski kanal Vila Resta i Carigrad, nego svi mogući kanali koji su bili tajni, da kažem. Ove kopije su dolazile Fotiću. Dok sam se bavila umetnošću, imala sam baš, bilo je slikara koje sam tako izvala. I dosta nam je tih godina i akademija bila omogućila da putujemo. Mnoge smo te svetske izložbe posećivali u Kassel, Bienale u Veneciji, pa vodili su nas i u Pariz i u London i tako. Ali uglavnom sam se interesovala za one umetnike koji su mi se činili kao tražitelji istine, kao neki bogotražitelj. Tu mi je negde spadao Paul Klee, možda Juan Miró, Brancusi. I onda sam i čitala njihove tako tekstove, razmišljanje i to. Ali ono što me možda presekla u nekom trenutku, to je kad sam vidjela neke njihove radove s kraja života. Bili su malo deprimirajući. Recimo, Paul Klee, njegovi su radovi sve nekako tamni bili, ja kao da sam, eto, svojim nekom umetničkom intuicijom osjetila strah od smrti. I to sam osjetila kod još dosta umetnika čija sam, eto, dela proučavala, i onda sam vidjela da umetnost njima nije dala odgovor na taj glavni problem čovjeku, smrt. I to me nagnalo da tražim odgovor, znači, dalje. I onda, hvala Bogu, Bog mi je, da kažem, otvorio i ta vrata da uđem u crkvu. I onda sam stvarno shvatila da... Ali mi imamo puno kolega koji su umetnici i koji su crkveni i koji su odlično našli sintezu. Može se biti i pobožan umetnik. Dobro, ja sam sad, vi ste mene pitali jedno i odgovaram drugo nešto sasvim. Ali hoću da ne bih htjela da izostavim jednog divnog slikara, Iliju Bosilja, koji mislim da je ovako reprezentativan slikar za naš narod, koji je u poznim godinama počeo da slika, a njegov je sin završio akademiju i čak u prvo vreme nisu ni verovali da je on radio te slike.
To je toliko lepo i mislim da je lepše od ovih svetskih slikara koje sam navela, Juan Miró, ne znam Polkle. Mislim da zaostaju za tom čistotom i tom lepotom koja je kod našeg Ilije Bosilja prisutna. Ja više uopšte o umetnosti ne razmišljam, niti mogu da definišem, niti sad od mene ko traži da definišem, ali kad se ja pitam šta je umetnost, ne mogu tačno da dam odgovor na to. Jer mislim da danas umetnici ili sebe afirmišu kroz umetnost i u ostalom mnogi i žive od toga što radi. Tako to su nezgodne stvari kad treba nešto da radiš krajnje iskreno, a da od toga živiš i da zaradiš. Dobro, mnogi se tu snađu na neki drugi način i tako. Ali, znači, ili je afirmacija svoje ličnosti što često izađe na sujetu, ili je traženje. Ja dok sam, znači, bila, tako da kažem, znači u tom periodu dok sam bila umetnik, za mene umetnost bilo traženje. Znači dok nisam shvatila da postoji molitva, sav moj rad je u stvari bio molitva sublimirana u te slike, u te crteže. I kroz to sam u stvari došla do odgovora. I znači neki umetnici kroz svoj rad ostvaruju komunikaciju sa drugima, imaju nešto da kažu, a neki kroz svoj rad traže odgovor. A zapravo šta i kako umetnost, znate, u početku kada je ovaj svet nastao, nije postojala umetnost radi umetnosti kao što sad postoji, već je uglavnom postojala kultna umetnost. I jako dugo svo slikarstvo je bilo religiozno, pa i skulptura i pa i rani oni pećinski crteži, sve to bila kultna umetnost. A mi danas to tretiramo kao umetnička dela. I sad, tako da ne znam, od trenutka kad su umetnici počeli ovako da tragaju, tek negde, pa negde od renesanse, da kažem, je tek počeo da se afirmiš umetnik kao umetnik. I kasno. Da su manastirima isto dosta čita. Pa eto, koliko god možemo, vi sad videli ste, koristimo i vreme trpeze da čitamo nešto. Nekad se čitaju žitije, nekad pouke, a nekad ovako se malo ubacimo. Volimo i Dostojevskog da čitamo, Čehova, tako malo. Ali dobro, držimo se više ovih pisaca koji mogu da budu korisni za manastira. A već nešto što je malo slobodnije, to svako po svom izboru. Imamo jednu sestru koja je završila svetsku književnost, sad skoro, pa ja od nje stalno zajmim knjige, jer malo mislim da sam tu. Kad se čovjek posveti jednom poslu, znate, onda ne stiže drugim nekim stvarima da se bavi, tako da možda za vreme studija nisam baš stigla pročitam sve što sam htjela, pa da sad tako i to nadoknađujem. Vole sestre da čitaju, tako, vole i književnost, ne samo tu duhovnu literaturu, pa i savremenu, eto. Vole da gledaju i filmove. Gledate filmove ovdje, mada video sam nemate televizor, jel? Imamo televizor, nemamo antenu. Tako da imamo tih i videokaseti, sad sve to se osavremenilo. Imamo i tih filmova dosta narezanih. Pa znate kako, u manastiru podrazumeva se da se odgleda Tarkovski, da se odgledaju tako. Sad su svi gledali ovaj film Ostrovo, to su puno prijatelja nam je donelo. Ali mi smo, i ja još
neke sestre bile zainteresovane za režiju još dok smo bili u svetu, pa je to bilo, znate, praćenje i festa i festivala kratkog metra i tako, da ostane to čoveku. I ja sam dugo ovako nabavljala filmove da vidim, da budem kao u nekom trendu, da ne zaostanem, ali posle sam nekako shvatila da mi smeta, zato što slika se čoveku jako ureže u, mislim, ne samo u svest, nego baš u podsvest. Tako da izbegavam sad iz nekog filma koji recimo, ceo film može da mi bude koristan za dušu, ali može da bude jedna slika koja mi šteti, koja mi se posle vraća stalno i ne mogu da je odagnam i onda mi to bude prosto nepotrebna borba. Samo sebi pravim probleme i onda vidim, može se bez toga. A i nemamo mnogo vremena, tako da radije koristim vreme, eto, ako imam malo slobodnog vremena da sa sestrama nešto. To nam je najmilije, da posedimo, da popričamo nešto, da se uvek ima nešto. Završila sam likovnu akademiju u Beogradu i završila sam i postdiplomski studij u Beogradu, pa sam odmah posle magistarske izložbe došla u manastir, posle položenog magistarskog ispita. Da, jeste radili već neke ikone ili čime se vi bavite? Pa ikonama sada, uglavnom. Radila sam u svetu, da kažem, obično abstraktno slikarstvo, ornamentiku, a ovde uglavnom isključivo ikonama, i to po mom mišljenju ne samo zato što to mora tako, nego prosto i vremena nema i tako. Moje poslušanje je vez i tkanje, otprilike, uz ova ostala neka poslušanja. Trenutno je sad to malo stalo, pošto imamo, eto, neke druge obaveze, ali, to jest, malo smo izašli napolje i osetila sam, shvatila sam da ove više mi se malo sviđa motorna testera i tako neki radovi koji su malo grublji, da kažem, od veze. Onda sam se pitala kako to baš da radim veze. Da mi se ovo drugo neko više sviđa. A šta vam se sviđa? Testera? Da. Ali nisu mi dali da je pipnem. Samo sam obletala okolo i dali smo jednu malu testericu da režem drva, ali ovo sam samo morala da gledam. A vi ste po obrazovanju dizajner ili... Tekstil, da, tako mislim. Ja sam došla primenjena, akademija odsek tekstil. Koliko vam to pomaže u radu? Pa više mi odmaže, koliko vidim, pošto sad više se onako, to je neki zanatski deo koji mi na fakultetu nismo učili, samo to je trebalo, onako više to posle se uči. Međutim, eto, ja sam mišla, što kaže otac Vitalije, sam ovog bila, tako da mora, će na tome malo više se poradi. Tako da mi, eto, trenutno odmaže, ali nadam se da će u budući biti drugačije. Jel mesite hleb, imate malo brašna, čini mi se. Da. Danas sam pravila pite. Pravili smo pite za ove dane, kraljici Jelena, što će biti po posluženju, kao neko. Od čega pita? Od sira. I testa. Volimo i da upoznajemo nove ljude. I volimo da širimo to svoje društvo. A znate kako kažu negde, mi monasi bi voleli sve da strpamo u manastir. Jer mi toliko zavolimo taj život da nam je žao što drugi ljudi žive drugačije. Koliko ljudi spolje posmatrajući nas, bude im žao, kao da smo mi sebe zatvorili u neka četiri zida, kao da smo mi u nekom zatvoru, kao da smo sebe lišili života, i mi tako osjećamo za ljude koji žive u svetu, da sebe prosto lišavaju života. Ja bih volela da nekako tu neku mudrost življenja, istinskog življenja, tog unutrašnjeg, da što više ljudi to upozna. Jer mislim da ljudi žive danas površno. Živi se danas do sutra i stvarno mislim da ipak veliki broj ljudi veruje da smrću se sve završava. Te kad se približi smrt, onda se uplaše, onda shvate da ipak nije tu kraj. Ali onda je već možda malo prekasno. I tako, to mi teško pada, tako da voljela bi kad bi mogli svima da izreklamiramo
da shvate da je ovaj život samo priprema za pravi život. Ovo nam je ovde stvarno dato vreme samo da se spremimo da što više, da se što više potrudimo. I tako. Sad ja ne znam koliko smo mi ovde dobar primer za to, ali mi hoćemo, mi se nešto batrgam. Hvala vam mnogo. Hvala vam.